slušam, gospodine izborniče. Siho. Pa počneš biti na televiziji. Ti ga pitaj, doktore, ti postavlja pitanje, on te odgovara. Ne pametno. Ajde, prvo pitanje, nemoj prepametno. Ne može on pametno. Ajde. Čekaj. Šta za nas znači ovaj dolazak u Rim i šta očekujete? Pa, ko nije vidio. Naravno da očekaj puno. E ti trebaš reći ne ponovo. Ne, red. Ajde opet. Dobar dan. Ajde ponovno. Čekaj, Novaka mi moraš dati. Ne, najprije ti. Dobar dan. Javljamo se iz Rima. Jako pametno. Hotel, airport, palace. Jako pametno. Okup. Cila ekipa je na okupu. Dottore, mahni. Mahni. Ja sad Novak. Marije Novak. Da, tu smo. Hello. Da, ispravljam ostje. Izbornik. Thank you.
Шафра!